kroz uloge koje je odigrao i koje je igra u televizijskim serijama, na filmu i u pozorištu, ušetao je u naše živote. A koje pesma on voli i zašto, priča glumac Marko Vasiljević. Prva pesma koja je tvoj izbor, Zabranjeno pušenje. Da, ili Bos ili Hadžija. Ili Bos ili Hadžija, zašto je ta pesma izbor, kakva emocija uspomene, šta te vezuje za nju? Nekako ta pesma je ušla u moj život kada je moj brat postao tinejdžer i kada je počeo da izlazi. Dobio je potrebu da me zove i da pušta tu pesmu. I dan danas, mislim, hvala Bogu, češće sluša, ali ovaj dan danas nekako i ostalo mi je da me vezuje za njega. I ima tu neku posebnu priču, zato što i u pesmi mlađi brat peva starijem bratu i koliko se ponosi na njega, dok možda drugi svi ga ne razumeju ili osuđuju. Rođen si u Vrbasu, tamo si i odrastao. Ali u Vrbasu si i krenuo u dečiji dramski recitatorski studio. E sad, kaži mi kako je interesovanje i kako si došao uopšte u studio? Gledao sam puno španske serije kad sam bio mali i teo sam budem glumac. Stvarno? Da, teo sam budem onih Juani španske serije, onih što jaše konja napucani i ima dugu kovrđavu kosu koja mu se vijori dok jaše. I sve se devojke lože na njega. To je tako bilo neki moj ideal glumca u to vreme. I valjda sam volio da imitiram, što meni to ne pojmivo, ja nisam imitirao nikoga 20 godina, niko ne više. Baš nemam kao afinitete sada ka tome, ali gledao sam kao mali pokazivao. I majka mi je bila deo tog recitatorskog, član tog recitatorskog društva koje je vodila Vesna Drinčić-Đilas, ona je sad u penziji. I nekako, od malena sam ja tu nekako, ja sam ceo život znao ću da budem glumac. U osmom razredu pobeđuješ na republičkom takmičenju u recitovanju. I kaže mi, da li možda se setiš možda tog osjećaja, tog momenta kada tamo te prozivaju i kažu Marko Vasiljević osvojio? Da, tu sam ja možda prvi put osvestio, u stvari, šta je gluma? Jer moj brat nije prošao, mlađe je bio, on je bio u mlađem uzrastu, nije prošao na republičku smotru i plakao je, još nije bilo proglašenje pobednika za srednji uzrast. I ja sam mu rekao, sećam se toga, juče je bilo sečanj, on je osi onako naočar, imao kosicu neku. Ja mu kažem, evo Niđo, smiri se, obećava ti brat, ako prođem na republičko, da ću pobediti. Sećam se momenta da se u stepenice idem i govorim sebi, Niđo, ovo je za tebe. I ako sam ja govorio o pesmu Dobrice Cerića Zorica, i ako ta pesma govori o jednoj devojci, ja sam sebe napunio emocijom prema svom bratu. I ako sam ja, i sad publika koja je slušala nije znala šta je ispod toga. Tako je. Oni su možda mislili da ja govorim o Zorici, da mene emocija radi prema Zorice. Ne, ja sam u stvari to radio za svog brata. Druga pesma, Eric Clapton i Wonderful Tonight, ili Prelepa si večeras. Tako je. Sad zašto ta pesma? Pa moje drago posvećeno. Nekako imam devojku, to jest buduću suprugu. Še glupo više govorim devojka, nismo venčani, ali kao da jesmo i bit ćemo, naravno. Ali imao sam sreću da u životu stvarno nađem osobu, što nije lako danas pogotovo. Znam sad sigurno da bolju devojku nikad za sebe neću naći. I da se s nekim tako ukačim i da se povežem i da ostvarim takav odnos koji evo dan danas traje, nekako meni je to stvarno najveće bogatstvo koje sam mogu da imam. Evo, hvala Bogu, to se rezultira nečim u stvaranju porodice i tako. I ta pesma se ocira na nju jer ona je toliko lepa da se nikad ne šminka, što ja jako volim. I retki su momenti kada se našminka. I onda kad lepa žena se našminka, onda ta šminka ističe njenu lepotu. Nažalost, mi imamo mnogo situacija da se, mislim, ne znam zašto, ali devojke misle da su ružne pa da bi bila lepše sebi. Onda se stavi 5 kila šminke, ne, uvijek je bitno istaći iz neke ili oči ili usta ili nešto, što manje to je više. To je svuda tako uvijek. Opet, jedan deo ove pesme kaže otprilike ovako, osjećam se prelepo jer vidim svetlost ljubavi u tvojim očima. Kaže mi, kako prepoznaš ljubav? Kako si prepoznao da je upravo ta devojka odmah sam znao, prvi sastanak koji smo imali, odmah sam znao da je to. Ja sam ćutao, ona 3 sata priča, ali ja sam samo smeškao. Uglavnom sam ja taj koji priča i rekao sam sebi, i ona je rekla sebi, nemoj da pričaš puno, pusti ovu drugu osobu da priča i ja sam uspeo u svom zadatku, ona nije. I ja sam tu, pošto ona kao ja sam, to je moj veliki problem, ali velika vrlina, što sam jako otvoren, iskren, nekad čak i surovo iskren. I ne volim da se, mislim, umem, ali ne želim i neću da se foliram. I onda nekako, stvarno s njom sam imao to da je to prva devojka koju ja nisam morao da pravim nijedan kompromis, koja je mene prihvatila sa svim svojim manama i vrlinama, a ono da vam kažem, nije lako biti sa glumcem. To nije lako.
Znači, da zanemarim one površne stvari što ljudi, kako gledaš svog momka ili devojku, kako se ljubi sa nekim. To je banalno, ja nemam taj problem. Treba živeti sa takvom osobom. Treba, evo ja kažem, ja snimam 5 dana Tajnu vinove loze i sa Ivom Manojlović kojom igra suprugu u toj seriji, ja se svađam non stop, ja sam odvratan prema njoj. Taj Marko kojeg ja igram, on je odvratan prema njoj. Ja 5 dana imam tu emociju prema svojoj, to je neko jel. Dođem kući, bilo koja svađica, nešto, bilo što da se poračkamo nešto, ja odmah krećem da budem takav. Zašto? Ako sam 5 dana na tu emociju bio takav, moje telo je istrenirano da sledeći put kad krene ta neka emocija, ona reaguje tako. I to je, mislim, ja kao glumac moram dobro da osvestim. I da to gledam da ne nosim nikad posao kući. I ako ti ne možeš, da ja ne mogu da odem kući kao zaboravio sam i snimao sam danas malagano, ne. Ja nekad ne mogu da spavam kad povežem par dana snimanja, zato što mi je adrenalin povišen toliko, toliko se emocija promenila u meni, toliko sam stvari proživeo kroz sebe da stvarno se nekad zapitam, mlad sam trenutno, jak sam i mogu. Šta će biti za 10 godina? Šta će biti ako se ja nastavim sebe ovim poslom, pa ja ću poluditi. Nekad imam takav osjećaj, ali hvala Bogu imam. Vidjet ćemo. Puno sam upoznao starih kolega koji su stvarno vrhunski glumci, divni ljudi i onda uglavnom da učim od njih malo. Htio si da odustaneš. Tako je. Zašto? Ja ne volim licemerje, ne volim nepravdu. Ja sam tad radio, bio neki kafić i četvrtak, petak, subota sam radio noćne smene. A mi smo bili specifična klasa jer smo bili od jutra do mraka na akademiji. Znači, to ljudi ne mogu da shvate, da ti odeš ujutru u 8 i dođeš kuću u 12. I igrao sam Sakatog Bilija. I šta je sad fora? Nas ima, koliko nas ima. I sad svako ima svoju scenu. I dođe moja koleginica, ona ima scenu danas od 12 do 2. I ona ide kući. I ona očekuje da ja budem najbolji od 12 do 2 za njenu vežbu. Ona ne zna da ja sam od 8 do 8 tu. I da ja imam još 10 vežbi koje treba da uradim da se dam. I to je posle nekog vremena počeo, nisam mogao sve postignem, bio sam to. A nisam bio u dobrim odnosima s klasom, ja sam tu bio u periodu gde sam možda bio najgori ja. Poprimio sam neke ružne osobine koje nisam imao do tad. Nisam baš bio zadovoljan kako se razvijam u tom periodu kao čovek. I onda sam imao situaciju da Jace nije bilo dugo na času i sedeli smo svi ovako i svako od njih imao da kaže zašto misli da ja ne mogu da odigram tu ulogu. I to meni ja nikad neću zaboraviti taj moment, ja ćutim i ne smijem da progovorim, a svi oni pričaju za moje dobro. O tome kako oni meni žele sve najbolje, ali kako oni misle da ja trenutno to ne mogu da postavim, tako. I ja gledam sve njih, pune mi se oči suza. I Jaca kaže, imaš ti nešto kaš, ja kažem imam, ako ne budete zadovoljni sutra sa onim što vidite, ja ću se ispisati. 4. godina diplomska predstava. I ona kaže, ne može tako, ja kažem, može. Tako će biti. I bio ispisao bi se, na keca, da ona nije prepoznala što je prepoznala. Veliki udeo ona imala za to, ja, igrao se Galeb, Tomi Janežić je režirao, predstava je trajala 6 sati. Cela moja klasa je gledala predstavu po 3-4 puta, ja nijednom. I počinje kraj 3. godine, Jaca mi kaže, Marko, svi kažu, Marko može ovo, Marko može ono, Marka, boli ona stvar. Izvoli, odluči se, hoćeš da budeš glumac ili ne. I s tim nekako sam otišao na raspust i stvarno sebe pitao, da li ja stvarno jesam za ovo ili ne. I odlučio sam da u toj 4. godini, pošto se do tad nisam trudio, bio sam jako lenj i odrađivao sam stvari, odlučio sam se potrudi malo, da vidim da li sam ja za to ili ne. I onda kada vi odlučite se potrudite i da nešto promenite u sebi, malo ko to prepozna, niko. Čak više život je takav da većina ljudi tad kreću više gazi i to onda još više boli jer je to nepravda. Ti hoćeš da nešto promeniš, hoćeš da se trudiš, ali oni uzimaju ono što si do sad predstavljao. Možda i dalje me misle da sam lenj, ne zainteresuju, tako je. Promene. Međutim, ona je videla. I kada sam došao na čas, rekla mi je to što si došao na Galebe mi govori da hoćeš da se promeniš, samo tako nastavi. Kada je klasa odabrala da ja ne igram, da igra neko drugi pre nego što je bio razgovor Bilija, ona je napravila presedan prvi put i rekla Marko će da igra Sakatog Bilija. I nekako, kad je prvi put sam tad doživeo, da kad je, posle sveg tog razgovora koje sam imao s celom klasom, kad je došao sutradan, da sam čuo Marko svaka čast, vas ostali treba da je sramota. I onda sam shvatio da je gluma stvarno jedna tako plemenita stvar koja može da menja živote. Taj Sakati Bili, to je najdivniji lik koji sam ja igrao i koji ću vjerojatno nikad igrati, jer nikad tako neki lik neću uspjeti da osvojim, kao što sam, jer smo ga godinu dana radili. I najlepša stvar je, on je kao neka vrsta cerebralne paralize, on je sav, ne možem da govori i upoznao sam puno takih ljudi. Baš je, i najlepša stvar koja mi se desila u životu bila je, posle te premijere, da je jedna devojka koja je isto kao taj Sakati Bili došla i rekla, ovo je nešto najlepše što je neko za nas uradio i kogod pogleda ovu predstavu, više nas neće gledati istim očima. Nikad mi se nije desio moment u životu da me nešto tako dodirnulo kao to. Treća pesma. Treća pesma, da. Kad je pođeh na Bengošu. Tako je, posvećena moje baki, koja je dalje živa, da ne bude. Ona je iz Sarajeva.
Dobro. I uvek nekako, ja kažem, nikad nisam imao priliku do sada, od kad sam postao javna ličnost, da nešto babi posvetim. I evo, ovo je prilika, znam da ona mnogo voli tu pesmu, volim je ja i mene podsjeća na Sarajevo, imao sam mnogo divne, Bembaša je u stvari deo Sarajeva koji je u Zmiljacku i mene mnogo podsjeća, jer nas je puno puta vodila kao malo to Sarajevo, mm-hmm. nekako i pamtim ga mnogo po lepom i po divnom druženju i upravo je ta pesma nekako i mene asocira i na baku i na to Sarajevo i na neko to lepo detinjstvo koje sam imao tamo i tako. I ova pesma, ja mislim, otprilike završava ovako, ja ne dođoh isto veče, već ja dođoh sutradan, ali moja mila draga za drugog se udala. Tako je. Kaži mi, kako se nosiš sa tim nekim gubicima u životu, prekidima, raskidima? Pa ja uvek kažem, u životu je moglo da mu ubije samo smrt i žena. Ženu sam siguran da me neće dotući, a za smrt sam, sa smrću sam i dalje na vi. I to je nešto što me čeka u narodnom periodu. Meni su i dalje i babi i deda i s jedne i s druge strane živi, što je retko za 33 godine imaš onako, to je baš, ja to još nisam sreo. Ali sam osoba koja, teško, imao sam tu sreću u životu da svaki najbolji prijatelj me zeznuo. I nekako tu sam naučio isto neku, nadam se, bitnu lekciju u životu, jer sam osoba koja je ceo život stavljala drugi ispred sebe. Mm-hmm. Što nije dobro, nije dobro. Ti to radiš iz najplemenitije namere, ali nije dobro. Ko što nije dobro stavljati sebe ispred drugih uvek. Nikakva krajnost nije dobro, to svakako. Ali mnogo su me ljudi povređivali, jer ja kad volim, volim. Ja nemam to da... Nema kalkulacije. Nema kalkulacija kod mene. Znači, nemam to problem. Ja, ako si mi prijatelj, ja te volim. Ne volim te, volim te kao čoveka, volim tvoje vrline, volim te što mogu da se ostavim na tebi. Ja nemam, stvarno ću sve da učinim, čak nekad i na svoju štetu, da nekome drugom pomognem. Ja sam osoba koja kad se takve stvari dese, takve neke vrste druge, ako izgubiš nekog bliskog, nekako uvek. Imao sam, evo, sad ću dati jedan primjer, devojčica danas baš. Plače i radim u scenu i ona plače jer deda joj je umro, ona nije stigla se pozdravi sa njim. I pesma Đurđevdan je asocira na dedu. I njen se završava, ne znam da li ću ikad sebi moći da oprostim što nisam stigla se pozdravim sa dedom. I onda ja, mene je to mnogo zabolelo jer meni nije poenta taj monolog šta ću da kažem, neće kaže, to je priredba. Meni je bitno da ona to dete shvati da ne treba da raste s tim osjećajem da ona ima grižu savesti to i nego da pamti najlepše trenutke koje je imala sa dedom, da ovo što sada radi je omaž dedi. Da ako postoji taj Bog i ako postoji taj raj, deda bi bio presrećan da ovo vidi, ali sigurno ne bi bio srećan da vidi da si ti patiš i da si tužna. I to je nekako ono upravo odgovor na ovo pitanje. Ne možemo... Isto sam, moram da dam ovaj primjer. Upoznao sam čoveka, 76 godina, deda od mog drugara, i hoće da mu pozna. Ja očekujem nekog senilnog čoveka, 86 godina, pa mislim da međutim, otvara mi čovjek, ja bih rekao 60 godina, da ima vitalan, pun života. I sad priča neke, ja ne znam ko je on, ništa o njemu. Uglavnom, ima neku devojku, baku je našao, malo mu je 1800 evra penzije, ne može se pokrije mesečno, ima druga koja je ljubomora na njega i ne smije da kaže drugu da ima babu, jer će ovaj biti... I sad ja to slušam, čovjek od 86 godina. Kada slušam tinejdžere, mislim, meni fascinantno. I moje pitanje je bilo, pošto sam shvatio da čovjek pun ljubavi života, ko je tajna da u 86. godini imate toliku želju za tim? I on kaže, kad imaš problem koji možeš da rešiš, rešiš ga. Kad imaš problem koji ne možeš da rešiš, pomiri se s tim i ne nerviraj se. Ja sad slušam oni kao dobro. Nije mi ništa da kao rekao, ajde, znam i ja to, ali treba to primeniti. I odlazim napolje, kažem drugu, kako ti je deda pun života, ja to oduševio sam se. Kažem, Marko, ti znaš da je on od korone prošle godine u roku 3 mjeseca izgubio ženu i sina jedinca. I sad možete da shvatite ove reči koje sam ja izgovorio. Kad imaš problem koji možeš da rešiš, rešiš ga. Kad imaš problem koji ne možeš. Da sad možeš da se vratiš u neki period odrastanja detinjstva i da kreneš sad ponovo. Da li bi birao ovaj isti put? Ili bi nešto menjao? Ne bi nikad ništa menjao, jer me to dovelo do ovog momenta gde sam sad imao sam priliku, pre ocu sam rekao, moji su roditelji skromni ljudi, skromni. I najsavršeniji brak imaju koji sam ikad vidio do sada. Najsrećniji, ne mogu kažem savršen, ništa nije savršeno, ali najsrećniji. Ispunjen ljubavlju i dan danas, posle toliko godina, s 20 godina su uzeli i dobili me. Sad imaju 50 nešto godina, da. I onda sam rekao ocu, pošto nije lako, znate, plaćaš kiriju, živiš kao podstanar, koliko već, 15 godina. Ne možeš, mislim, stvarno je borba. Nemaš stalna primanja. Ja kad bih rekao koliko ja dam mesečno, samo da bi počeo mesec, to je neče ozbiljna plata. I onda sam pitao oca, zašto nisi bio malo ambiciozniji? Da si bio malo ambiciozniji,
sad bi ja bar imao stan, jer puno mojih drugara ima stanove i nekako lakše. Ali mi je samo rekao da li bi ti nešto menjao. Da li bi volao da sam ja bio ambiciozniji da imam, da sam ti kupio stan. Ja ga gledam i kažem, pa naravno da ne. Jer upravo me to, ja sam morao da se borim. Imao sam sve u životu, nemam kažem, dato mi je ljubav, da, imao sam podršku. Ali nisam bio, mama, tata, kupite mi ovo, mama, tata, kupite mi ovo i oni da mi ispunje. Ne. Ja kad sam došao i rekao, mama, zašto mi ne kupite, meni roditelji dođu i kažu, sine, mi mama i tata ovoliko zarađuju. Ovo su troškovi za tebe, ovo su troškovi za brata, ovo su troškovi za kuću. I moje pitanje je bilo, po čega vi živite? Nikad to neću zaboraviti. Tako da, i meni je veliki motiv, nama ništa nije falilo, ali mi je veliki, meni je to inače motiv u životu. Moj motiv je sreća drugih ljudi. Moja sreća je sreća drugih ljudi. To se odnosi na moju porodicu. Meni je cilj, od kad sam upisao glumu, ne da postanem poznat, da postanem veliki glumac, da sutra mogu svima da pomognem